Mi smo u skladu s uputstvom, odnosno konkursom, otvorili školu i od 8 sati je krenuo upis. Znači, upis je neposredno u školi danas i sutra od 8 do 15 časova. Elektronskim putem upis je dozvoljen od dana 14. do 20. jula. Kažem, otvorili smo na školu u predviđenom terminu. Učenici su dolazili već od 8 sati, da kažem, sve ide svojim tokom. Već je oko polovina učenika došli i upisalo se. Očekujemo do danas do 15 časova i sutra da dođu i ostali učenici. Ove godine takođe je moguće da se upišu i elektronskim putem, tako da ne dolaze svi u školu. Da, pa intencija je da to za neku godinu bude isključivo elektronskim putem. Mada ja lično više volim kada je to i živa reč i neposredni dolazak u školu. Članovi komisije su budući odeljenske starešine, tako da učenici i roditelji imaju priliku da upoznaju odmah odeljensku starešinu, da razmene informacije, kontakte, kako bi se formirale grupe, i Viber grupe, i Mailbox grupe i tako dalje. Tako da, kažem, intencija to bude elektronski, i dalje više učenika dolazi u školu neposredno. Bila je malo dilema oko dokumentacije koja je potrebna za upis, tako da učenici koji dolaze u školu dobiju ovde od nas prijavu, original prijavu za upis, koju popune ovde na licu mesta. Osim toga prilažu lekarsko uverenje. E sad, nije isto uverenje za sve škole, tako da kada učenik ode u dispanzer deči, on kaže koju školu upisuje i koji profil. Svaki profil ima određen broj pregleda koji su zahtevni potrebni za upis u taj profil. Znači, nije isti pregled za, ne znam, vozač u tehničkoj školi ili za gimnaziju gde uopšte nije potrebno, ili za kod nas za kulinarske tehničare. Tako da to lekarsko uverenje dobijaju, donose u školu i donose dva prava dokumenta iz osnovne škole. To su uverenje o položenom završnom ispitu i svedočanstvo o završenoj osnovnoj školi. Izvod mi skidamo iz sistema po službenoj dužnosti, tako da to ne treba da donose u školu. I svedočanstvo takođe vidimo u sistemu uspeh učenika u osnovnoj školi, broj bodova na završnom ispitu, tako da to isto nije potrebno.